Zaposleni u radnoj jedinici zelenilo javnog preduzeća Komunalac ovih dana imaju pune ruke posla. U naselju Senjak uveliko rade na uređenju zelenih površina na budućem kumpališnom kompleksu. Negde oko 5000 metara kvadratnih. Jedan veći deo smo zasadili, već sutra ide prvo košenje te trave, već to izgleda lepo. Negde oko 3000 kvadrata je već urađeno. Danas, sutra i ponedeljak, utorak verovatno postavljamo busen u onom drugom delu, negde oko još 2500 kvadrata, tako da će ta površina zelena biti sređena da proleće već dočeka jedna lepa trava kada bazen zvanično i krene sa radom. Javna nabavka je završena i sve je spremno da početkom novembra počne sadnja novih 950 stabala na različitim lokacijama u gradu. Dakle, 950 stabala, to je stvarno ogroman broj. Ogroman je broj i kada se tiče sadnje, dakle, treba to nasaditi, treba iskopati one velike jame, treba nabaviti sadnice, treba platiti, a još veći je posao posle to održavanje zbog sve ove suše. Mi vršimo stalno zalivanje tih stabala, već imamo veliki broj koje zalivamo, dakle još 950 za narednu godinu, dakle veliki trud. Pričam to sa namerom da bi čuli i oni ljudi koji nisu baš blagonakloni, pa znate da znaju da prema tim stvarima, pa da polome neko stablo, pa nemojte ljudi, mislim, prelepa je stvar. Vrednost jedne sadnice od 3 do 7.000 dinara. Javno preduzeće Komunalac će iz sopstvenih sredstava finansirati sadnju 540 stabala, ostatak lokalna samouprava. Tolić procenjuje da je ukupna vrednost ove investicije oko 7 miliona dinara.